Međunarodni tim koji je predvodio student doktorskih studija iz Srbije osvojio je srebrnu medalju na kineskom internacionalnom takmičenju Internet Plus za inovacije i preduzetništvo. Na koji način su se studenti FTNA izdvojili među više od 6 miliona učesnika, pitamo njihovog vođu tima Mijeta Kustudića. Mijete, hvala vam što govorite iz Razglednice i pre svega čestitamo na srebrnoj medalji. Evo, prošlo je nekih desetak dana od završetka takmičenja, pa jesu li se slegli utisci? Hvala puno. Pa utisci su se slegli i evo danas sam pričao sa profesorom i njemu se isto polako sležu, tako da sve idu u najboljem redu. Rekla sam u najavi da je bilo i preko 6 miliona učesnika i skoro 1,5 miliona projekata. To je svakako ogroman broj. Po čemu se izdvojio vaš projekat? Tako je. To je, s obzirom na zemlju u kojoj živimo i s obzirom na okruženje naše, to su neki nenormalni brojevi i tako da sam i sam iznenađen kako smo to uspeli da uradimo. Mislim da se naš projekat izdvojio time što mi već imamo proizvod koji funkcioniše. Znači, naša ideja i naš projekat već ima više od 600 korisnika i radi u više od 50 država. Tako da su oni ne samo videli da je projekat veoma inovativan i upotrebljiv, nego i već imamo proizvod koji zaista možemo da prodamo na tržištu. Takođe bih rekao da trenutno u Kini ima 900 miliona korisnika interneta, tako da tržište svako postoji. Ono što je zanimljivo je da se takmičenje realizovalo online. Veliki broj učesnika, veliki broj projekata. Kako je izgledalo samo takmičenje budući da broji toliko učesnika i kakva je bila konkurencija? Tako je. Takmičenje je bilo online i sve smo odradili preko Zooma, tako da nisam mogao da vidim tu atmosferu, bez obzira što bi izuzetno voleo da vidim kako je prezentovati svoju ideju pred hiljadama ljudi, osetiti tu energiju kada vam tapšu, kada vas sudije ocenjuju kao na nekom pevačkom takmičenju. Možete samo ponoviti drugo pitanje? Generalno, kakva je konkurencija bila? Konkurencija je bila izuzetno jaka i to mi je profesor stalno ponavljao kako će biti veoma konkurentno, kako su sve dobri studenti, univerziteti, njihovi mentori, naravno. Konkurencija je bila sa Stanforda, Harvarda, Oxforda, Cambridgea i svih ostalih fakulteta. Mislim da je oko pola svih univerziteta od top 100 univerziteta na svetu, znači sa šangajske liste, bila u takmičenju. Osim toga, bilo je izuzetno mnogo takmičara sa kineskih univerziteta. Znači, svi oni koji su bilo koje formi studirali u inostranstvo, bez obzira da li su stranci ili Kinezi koji su studirali napolju, su imali pravo da se takmiče. U najavi sam rekla mešoviti tim. On podrazumeva studente FTNA i studente univerziteta u Shenzhenu. Kako je uopšte došlo do te saradnje i ko su studenti Fakulteta tehničkih nauka koji su nas predstavljali? Tako je. Pa tu moram da kažem da sam i ja student, bivši student Fakulteta tehničkih nauka, kao i Maja, koleginica Maja, i mi smo sada trenutno doktorskim studijama u Shenzhenu, dok je trenutni student Fakulteta tehničkih nauka Nikola. Tako da mi smo ta ekipa, a sa druge strane imamo studente Shenzhena, koji je moj kolega Havajd Mustancar. On je završio osnovne studije, master studije u Pakistanu, a sada smo se našli u Shenzhenu. Tako da, u suštini smo iz različitih krajeva sveta došli, upoznali se u Shenzhenu i došli da napravimo ovakav neki proizvod. Da li ste vi trenutno u Srbiji ili razgovaramo i Shenzhena budući da radite tamo na tom univerzitetu? Pa ja kao i komunikaciju sa svojim profesorom svakodnevno obavljam preko Skype-a, Zooma ili ostalih aplikacija, tako da sam ja trenutno u Novom Sadu. I tu sam gde sam, ne možemo i dalje da idemo u Kinu, ali početkom sledeće godine očekujem da ćemo se moći vratiti, tako da ću onda moći da pravim nove marketinške planove i pohod na tržište. Budući da ste studirali, sada radite u Kini, a znamo da Kina važi za jednu najrazvijenijih zemalja kada je u pitanju IT sektor, da li možemo da se uporedimo srpski IT sektor i kineski IT sektor? Da li smo u koraku sa njima? Pa ja mislim da jesmo po idejama i po našim mogućnostima razvijenja proizvoda, ali vezano za brojeve i za brojeve ljudi koji obavljaju takve stvari tamo. Okay, mislim da
nažalost ne možemo, ali dobro, tu smo gde smo, na kojoj smo trenutno situaciji. Ali mislim da opet ono što je ključno, ideje koje su te koje probijaju granicu, koje nose nova istraživanja, to su, da kažem, jednorozi. Mislim da tu možemo da se takmičimo i to je ono čemu trebamo da stremimo. Ne toliko kvantitetu novih ideja, nego kvalitetu novih ideja. Tako da se nadam da će i ovaj naš proizvod biti jedan od tih. Upravo srebrna medalja možda i govori da smo jednaki u tom takmičenju. Hvala vam što ste govorili za Razglednice. Hvala vam puno, prijatno.